Preventivni pregledi Ministarstva zdravlja koji se sprovode širom Srbije ovoga puta su obuhvatili oral pregled, EKG, pregled krvnog pritiska i šećera u krvi, a sproveli su ih lekari i medicinsko osoblje opšte bolnice u Jagodini. Ovo je 12. akcija Ministarstva zdravlja koja sprovodi u saradnji sa našom bolnicom, opštom bolnicom u Jagodini. Pa do sada po i nekom našem grubom proračunu je bilo preko 4000 pacijenata. To je zamišljeno za ljude koji nemaju osiguranje, koji nemaju zdravstveno osiguranje, overenu zdravstvenu knjižicu, da oni budu target meta koji će doći i pregledati se, dobiti savete od naših kolega, lekara, specijalista koji su na današnjem radu, jer oni na drugi način ne mogu ni doći osim hitnih slučajeva koji se dese kod njih. Tako da je ovo odlično zamišljeno, sprovodi se na najbolji mogući način, ovo je nešto što je već decenijama kod nas ranije se dešavalo kada je lokalna samouprava to radila i prepoznala kao nešto što je odlično za naše pacijente, jer je to mnogo me olakšalo i naš rad. Mi smo radili preventivu na terenu, odlazili smo kod pacijenata direktno skoro do kuće i posle to umanjilo i ovde naše korišćenje resursa, korišćenje bolničkih dana i svega onoga što povećava i poskupljuje zdravstveno osiguranje. Jedinstvenost ovih preventivnih pregleda koji se sprovode jednom mesečno nedeljom u terminu od 8 do 16 časova je da pacijentima nije potreban uput, nema gužve i sve analize dobijaju istog trenutka. Na njih mogu da dođu svi građani Jagodine i 52 sela koje se nalaze na teritoriji grada. Svakako da ide brzo, redovna procedura je mnogo komplikovanija i teže je da se dođe, tako da ovo zaista treba oceniti kao pozitivnu stvar. Ovo mi je prvi put, nisam do sada, a sada želim čisto da proverim zdravstveno stanje i tako. Ide brže, naravno, ono čekamo za upute, pa ne stignemo, da li radi medicina i sve to. Nije loše da se narod pregleda na vreme. Odlično, super. Nema zakazivanja, brzo ide, efikasno je. Preventivni pregledi u organizaciji Ministarstva zdravlja Republike Srbije biće organizovani i narednog meseca, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena.